Zdravo svima i dobrodošli u još jedan videoklip, znači nije YouTube kanalu. Ja sam i dalje prehlađena, ali dobro. Pre nego što krenemo uopće s ovim videom, moće bude neki kao vlog iz mog života ili tako već nešto. Nemam još ništa pojma, vidjet ćemo. Za dva dana imam kolokvijum za koji... Pa, nije da nisam ništa učila, jer sam učila, ali ja nisam sigurna u to koliko ja... Koliko je dobro to moje znanje, a pritom mi ovo što sam bolesna sve živo otežava, ali ja se izvinjam ako budem malo padala u laptop, imam neke beleškice o tome što želim da vam kažem. Trenutno je 13.11. Trenutno je 2 sata i 52 minuta. Ujutru, znači, kao što možete vidjeti, iza mene mrake, mislim, nekuda inače utkuda nešto pa svetlije, ali okej, i to dosta utiče na mene, ali polako. Htjela sam prvo popričam o mom mentalnom zdravlju, koje baš onako nije bilo dobro prošle nedelje, i taj nekako osjećaj je u meni počeo da se razvija kao neko nezadovoljstvo i tako to je nekako počeo, pa šta znam, treće nedelje oktobra, kada te nedelje je meni baš bilo muka i te nedelje kad mi je bilo muka, tad sam mi snimila onaj tak 20 niških pitanja, ostavit ću ga ovde ili ovde gdje god da se ostavlja. Međutim, te nedelje sam onako krenula malo da zaostajem sa fakultetom, onda meni nije bilo dobro, fizički malo počela mi bole ruka, ali mislim to je brzo prošlo. Onda sam se razbolela, onda sam počela da imam osjećaj, pošto nakon 4 dana laženja, u stvari nakon 2 dana laženja u krevetu, bukvalno ništa živo nisam radila, kao... Bila sam neko i kao to je to. Nisam imala čak ni snage da pratim predavanje, niti bilo šta. Ko su pritom online, ono kod bukvalno, a dobro, mora se uključiti kamera, pa je malo nezgodno se prati iz kreveta. Ali, baš mi nije bilo najbolje. Nisam mogla čak ni da prisustujem predavanjima, ono kao da ga mi je levo uziti, ono da mi boli uvo, ali prosto tako je. Sam počela tu da razmišljam o fakultetu, o tome kako ja nisam za faks, kako možda ja nisam dovoljno dobro studiram i tako to, kako pa kako ne mogu kao ni sve da stignem i ostalo, onda nakon što je to trajalo sredu i četvrtak, pritom ne znam da li je Milica u četvrtak ili u petak okačila videoklip na YouTube kanalu Milika. Ja sam se pre tog videa isplakala, onda je taj video bio objavljen, onda sam ga pogledala, zaista Milica mi je popravila raspoloženje, pritom je nekako i kroz taj video dokazala da je sasvim okej to što ja nisam okej i komentarisala sam, ja to inače jako retko radim, ali to menjam i stvarno trudim se kao da sad što više videa komentarišem. Znači ja se izvinjam na svom izgledu, ali prosto tako je kako je. Ja se, znači, ne dveram me na ušin. Onda sam u četvrtak uveče bila u fazonu kao... Ajde, kao, znači, više ne možeš ovako, znači, ja sam tad plakala, baš mi nije bilo dobro, pritom, ja sam u četvrtak ili u petak, tačno se sjetim, imam prilike u drugoj polovini nedelje, možda čak i u srijedu. Ne znam, uglavnom dobila sam pijem antibiotike na kojima sam i, gde mi je, i dalje, evo ga ovdje Pancef koji pijem, Mikodin. Mukodin, Mikodin, kako god da se zove, ne znam kako se zove, nije bitno. Imam i jedan probiotik. Znači, to je ovo što trenutno pijem.
znači, to stvarno to spucalo, ja sam plakala, u jednom trenutku sam i sama sebi temperaturu nabila, svima mi se ohladila kap, to pošulja. Skovala sam sebi kafu, iako je ne pijem, želim malo da umačem plazmu i to da jedem, dok budem radila u daljem periodu, ali baš mi nije bilo dobro i shvatila sam da prosto ne mogu više da plaćam u tom trenutku, samo ono, iskoristila sam baš dosta što veće papira, što na suze, što, jel te, na ostale potrebe. I dosta sam plakala i shvatila da to baš i nije okej i da prosto ne mogu više da plačem, da ono, prosto ako budem plakala, šta znam, ima nepostojeći kamen iz bubrega da isplačem i prosto ja više nisam mogla da podnesem da plačem i onda sam se nekako smirila jednom od tih trenutaka kad sam bila smirena. Samo sam rekla sebi kao okej, kao ajde, šta te opušta, šta želiš da radiš, kao da ne plačeš, a da znaš da nećeš plakati dok to budeš radila, se setila editovanje videa, onda je nastao problem da ja tada nisam imala sadržaj koji bih mogla da editujem. Onda sam iz bunara iskupala onaj haotični vlog, onda sam to editovala, ujutru objavila u petak i sve bilo super. Onda sam u subotu snimila Notion tour, to ćete tek gledati. Onda sam vas pitala da li biste htjeli nešto da gledate, ili Notion tour ili Samski hall. Rekli ste Samski hall, ja sam u ponedjeljak taj Samski hall snimila, bila sam kod doktorke na kontroli, dala mi opet isti antibiotik. I u tom trenutku posla sam, ja i snimala i video i sve to super, i objavila sam juče Samski hall, ostiću ovdje, ovdje i god. Što se tiče toga, sad sam se baš sjetila knjige Prednost jednog marginalca Stevena Žposkog, jednog odlomka koji glasi ovako. Čitat ću vam ga samo da bih mogla nekako povežem stanje kroz koje sam ja prošla sa knjigom i sa stanjem u kojem sam sad. Te noći sam ponovo čitao pomenutu knjigu, jer sam znala da ću, ako ne budem čitao, vjerojatno početi ponovo da plačem. Mislim, onako panično. Čitao sam dok nisam, potpuno istrpljen, mogao da odem na spavanje. Ujutro sam završio knjigu i odmah počeo da je čitam iznova. Šta god, samo da mi se ne plače. Obećao sam tetki Helen. I to što ne želim ponovo da počnem da razmišljam. Ne onako kako sam razmišljao protekle nedelje. Ne mogu više da razmišljam. Nikada više. Ne znam da li si si ikada tako osjećao. Da želiš da spavaš 1000 godina. Ili jednostavno da ne postojiš. Inače, ko ne zna, ova knjiga je napisana u formi pisama koje Charlie šalje jednoj određenoj osobi. Tako da, samo sam se u jednom trenutku setila ovog dela i baš me pogodilo. U tim nekim trenucima, kada sam prolazila kroz tu krizu, samo sam želila i da spavam, da ne postojim, da me nema. Ono trenutku sam tjela da izvršim cijel vizualni identitet koji sam imala, da se odjavim iz svih organizacija u kojima sam priključena. Ono trenutku mi je došlo da odim do fakulteta i samo da, ono, da se ispišem, da im dam 3000 dinara ili koliko god da košta ispisnica, samo da vam pozovem, izvolite pare, dajte mi meni momentalno zdravlje nazad, ali otprilike, zato što sam nekako mislila da je fakultet nekako kriv za to moje loše stanje, u stvari nije fakultet kriv, nego prosto moje stanje u glavi tada. Onda sam se čula sa nekim veoma drugim ljudima, kao što su moja drugarica Isidora,
ugli Drugoj, Marko i Nikola, ali i Jana sa Kalijana kanala, koju ovim putem puno pozdravljam i ja već pričam 10 minuta, ali dobro. Jako mi je bilo loše i oni su mi zaista onako ukazali na neke stvari koje ja možda tada nisam videla, to jest sigurno nisam videla, da sam ih videla ne bih se tako osjećala, tako da hvalim puno, hvalim vam sve. I to je to. Takođe, kad sam se setila ovog dijela iz knjige, setila sam se i toga zašto toliko volim ovu knjigu, zato što nekako, neću se raspoći, nego mi je teško da progutam, toliko je nekako sveobuhvatna i bukvalno daje tu neku povezanost i jako je divna. Tako da ako niste pročitali ovu knjigu, pročitajte. Takođe, postoji film koji se zove Sonja na koralicama, Čarli svijet, i u njemu glumi Emma Watson. Emma Watson, ako nekoga zanima, slobodno nek pogleda film. Ja film nisam gledala, ali sad ne verujem da se nešto mnogo razlikuje od knjige. Takođe, sjetila sam se i zašto mi je ovo bila jedna od preporuka koju sam dala za intervju za Next Chapter Glass. Taj intervju ću vam ostaviti dole u opisu. Takođe, želim da se zahvalim svima koji su došli u proteklih nekoliko dana na kanal. Celokupnoj podršci koju dobijem od vas, što ovde, što na Instagramu, tako da hvala vam puno, zaista nisam očekivala. Takođe, mnogo novih ljudi je došlo na kanal i drago mi je da ste ovde. E sad, baš zbog toga što sam se ja tako osjećala, ja bukvalno vučem neke stvari od početka oktobra i novembra, tako da ću danas da se posjetim tim stvarima i da nekako raščistim sa njima, zato što kao što se nekad kreće koliko mi sad od ponedjeljka i ja stvarno više moram da se fokusiram malo više na faks. Ali ok, baš zbog toga što ću se fokusiram na faks, mi je drago da sam snimila Notion tour unapred i da već imam spremljen jedan video, tako da bih mogla da ostanem redovna petkom i naravnje nedelje. Takođe, ne znam da li ste primetili, ali sad mi je nekako petak dana za objavljivanje i ja ne znam koliko sam već video objavila, ali sad ćemo da vidimo šta kaže istorija kanala. Pa šta znam, ajde od... Ajde da kažemo da mi je ovo dan za objavljivanje od 6. novembra. Ne, od 5. novembra, ja se izvinjam, pošto sam ja 6. uploadovala na Notion, pa nije zato ovde i dalje kao uploadovan, ali ne i kao objavljen video, tako da ajde da kažemo 5. Pa ajde da kažemo da ja to imam od nekog... novembra. Hvala mnogo što se tu jako mi znači. Takođe, slušala sam podcast Angelast u kojem je gostovala Ida Prester i ona hrvatska pevačica. I u proteklih par dana mi dosta izlaze njene pesme. Naravno to što sam sad počela, slušam i neke hrvatske autore, ostavit ću vam u opisu linkove do naravno dve pesme. U pitanju su pesma, to jest u pitanju je pesma Blue Vinila koja se zove U predgrađu i Pocket Palma i Ida zajedno su kao napravili remake pesme Sutra, kako god da se to zove, nebitno. I uglavnom jedan od tih stihova, uglavnom pesma priča o tome kako će Ida od sutra biti kao bolja osoba i onda sam ja shvatila da to kao znak da ja počnem onako da radim i onda sam shvatila kao, ali kao čekaj, zašto od sutra, zašto ne sad? I ima i u pesmi da je ona to objašnjava, ali ja sam odlučila da to bude od danas, od sad, pa zato snimamo u 3:06 ujutru, ali nema veze. Htjela sam
samo da vam kažem koje su mi to obaveze za danas, pa da vas ja polako sprovedem kroz dan, samo ja tu da nađem. Gdje mi je tu do lista, evo je. Da platim račune, to sam već odradila. imam da sredim jedan tekst za Okular, odnosno za nextjourglass.com. Napisala sam ga, sredila sam ga sad zvanično, to je jedan tekst o feminizmu. On sam pričala u Notion Touru, ali treba mi sad slika, treba to nekako da pronađem, pa ću time da se bavim. Moram da snim sobu. Odraz moje sobe trenutno je odraz psihičkog stanja u kojem sam bila protekle nedelje, a i nivo obaveza koje sam imala ove, zato što sam ja ove nedelje dinamično radila seminarski rad, onda sam spavala i tako u krug. Ko mi je sanjim kafice, još sam ih hladila, dobro je. Moram da odredim lekcije iz italijanskog, jedan da ih obnovim i da odredim neki domaći. Također moram i da učim. Moram da sredim Notion, ali ovdje mislim na odjeljak za fakultet koji ja u Notion Touru nisam snimila zato što ga tada u tom trenutku prosto nisam imala. Nisam imala zato što sam istraživala kako bi, na koji bi način meni ta organizacija radila dok sam bila u tim nekim psihičkim stanjima različitim od početka fakulteta, ali prosto nisam nijedan našla da mi odgovara. I sad, jel te, kad sam malo psihički bolje i kad je sve ok, odlučila sam da je stvarno vrijeme da sredim to, zato što oliku količinu informacija vezanih za fakultet ja više ne mogu da pamtim i da držim u glavi, tako da biti se na Notionu. Moram popim leko 11 ujutru i u 23 sata uveče, ali to sam isto s tebi stavila u to-do listu jer to malo traje, popim ja leko 11, pa onda pa što mislim, vidite da pijem lekove dosta njih. I također moram pogledam ili barem da preslušam webinar Jovane Rikalo na kojem nisam stigla prisustvujem pre neki dan, a nisam sigurno još dokle aktivan link koji su poslali, tako da to moram da pogledam. Mislim, bilo bi poželjno da pogledam što pre, ali vidjet ću kada ću to stići. I to je to što se tiče ovog dana. Ja idem sad malo da tražim i da sređujem fotku za Okular. Razmišljala sam da li to bude moja fotografija, ali sam sad tala da ne, tako neku fotografiju, pa ću ipak napravim nešto u Canvi i to je to, idemo. Pa ljudi, sad je 4:12 minuta. Ja sam pojela skoro celu praznicu, ostalo mi 3. Objavila sam iz Instagram nešto i to je storije, osjećam ih ovdje, pročitala sam, uglavnom osjećala sam isto ono što sam i vam ovdje pročitala iz prednosti originalca i to je to, imam što više što vam kažem i idem se da spavam, planiram da sam na veliku 8, 9, možda 10, ne znam. Ali polako i moram da skinem sad dnevne to-do liste Okular. Da, također zaboravila sam da vam pomenem Habitiku. Ali o tome nekom drugom prilikom, pošto planiram početkom naredne godine možda da vam snimim totalno nov setup organizaciju. I onda da mi to nekako, da mi te dve aplikacije idu zajedno. Tako da, ne znam, vidjet ću. U svakom slučaju to je to. Moram malo i ja da se odmorim, moram spavam. Jel te, sutra se živi, tako da ljudi, laku noć. Dragi prijatelji, dobro jutro, dobar dan. Vijek joj samo malo ništa ne vidite, ali ok, malo. Svetlo zezan, evo pokušamo ovako. Šta znam. Ajde, ostavit ćemo ga ovako.
Pre svega, sad je trenutno 11 sati i 4 minuta. Svoju odbranu imam da kažem sljedeće. Zaspala sam oko 15 do 7, što je katastrofalno. Ja sam se, znači, kako sam legla, onda sam zaspala, onda sam u jednom trenutku sanjala da plaćam nešto kreditnom karticom. I to Dinom, a ja nikada ne koristim Dinu, čak sam i Dinu izvukla iz foldera za kartice koje koristim. I samo sam u jednom trenutku, znači trgla sam se iz sna i ja sam krenula da tražim Dinu, pošto ja sam nju, nisam je toliko skoro izvadila, ali sam je nešto premeštala, neko vrijeme je bila na stolu, pa ovdje pored stola i znam samo da sam u jednom trenutku stavila kod sebe u novčanik, ali da ja svoj novčanik nisam mogla da nađem. Ja sam to gledala po stolu gdje je bila, vamo pored stola, onda sam se nervirala, onda sam mnogo se smijem jer sam očigledno karticu stavila na toliko sigurno mjesto da ga se i ja nećem, to jest da sam sakrila od same sebe, ali okej. Okay. Onda sam našla nesrećnu karticu, onda je bilo tipa već pet i nešto, onda sam krenula nešto drugo da gledam na netu, ne znam kako sam završila na netu uopšte, ali jesam. Sve što znam jeste da su mi odgovorili ljudi iz okulara u tipa 6 ujutru i da sam ja njima odgovorila i pohvalili su mi tekst, tako da jedno čekam da se objavi. Onda sam, joj, ne znam, ona je saspana oko 15 do 7, to je sve što znam, i ustala sam u 10, sad je 11, kao što sam rekla, sa ovo pa sad je već 11.06. Ja sam odgovarala na neke vaše poruke na Instagramu, kojih je zaista bilo mnogo i samo ću pročitati neke od vaših, pošto jako ste bili divni i dosta podrške sam dobila. Ne ću sad pričati ko je od koga, ali idemo ovako sa jednom mojom drugaricom koja je odgovorila. Ja sam okačila na Instagram, prošle nedelje mi je bilo psihički kaos, dosta sam psihički pala. Imala sam misiju o tome da se izbrišem sa faksa, da izbrišem moj profil, kanal i sebe iz tuđeg života. U par razgovora sa sobom i s drugim ljudima sam shvatila da ću ja da pokidam faks, a ne on mene, i da je zaista ok što sam malo pala. Zaista je, sad je zaista sve super, osjećam ovdje story svakako. I to je jedna drugarica odgovorila, pa dobro si rekla. Mi je to zaista jako smiješno, ali prosto onda je jedna devojka koju ni ne poznajem, ali stvarno nismo imali komunikaciju do sada, ali samo mi je odgovorila sa lepotice. To je samo znak da misliš onome što učiš, a i jednostavno da si ljudsko biće sa svojim osjećanjima, si to prođu u jednom periodu studiranja, drago mi je da si sada super. I hvala mnogo, onda neke osobe sa Instagrama su bile veoma supportive kad je ovo bilo u pitanju, tako da mi je jedna određena osoba koju ja potom mnogo pozdravljam i mnogo te volim. Napisala je sljedeće, tako je, ićuš u mater, i onda milion poljubaca, i ja sam mu to odgovorila, naravno da hoću. A mislim, ja sam jedan mnogo izbora, braću, 50-50, ili će faks mene da pokide ili ću ja njega, a ja sam odlučila da ću ja da budu malo jače od njega, da ću ja njega. Tako da, sad je sve stvarno super. Šta je meni ostalo od obaveza uopšte, moram i da jedem. Moramo 11 da popim lijek. Opa, nešto sam se sjetila da nisam ni pogledala, dobro. A sad bi popila antibiotik, moram da doručku. Ili ne moram. Ne znam, ja uvijek. Osim kada dijete. Što mi vama često? Aj se otvori živote. Evo, otvorio se Notion. Sam se učitala.
Neki mi, ja, to će mi da nikad i ne kasi, ne znam što ga kasi. Vidimo što kažemo ovako. Treba sredi sobu, treba da vrnem domaći, treba pogledam lekcije, treba sredi Notion, treba pogledam mleko u 11, 23 i da pogledam webinar Jovane Rikalo. Sad se sjećam kako sad ospala na net. Zanimalo me koliko je dugačak webinar Jovane Rikalo. Fazom 2 sata i 20 minuta ili tako nešto. I znam samo da mi je bilo u jednom trenutku, kao, da sam samo htjela pogledam koliko ima, sam kao htjela nešto da organizam dan, ali od toga ništa nije bilo. Pošto nisam znala kad ću da ustanem jer je u tom trenutku već tipa bilo 6 i nešto, tako da super. I samo sam tako završila na netu, ali također pitala sam Milicu sa Milike, odnosno knjigatrona bivšeg, kako god je objavila u videu da neće više se vraćati na knjigatrona, ali opet sigurna sam da mnogi od vas znaju po knjigatronu. Rekla mi je kako se pravi nešto u Notionu, tako da ću ja to danas da probam i da vam javim da li radi, pošto svakako treba da ga sredim. Treba snimiti sobu, to sam već malo krenula radim. I razmišljam da stavim maskaru da bih se bolje osjećala u vezi sebe, tako da vjerojatnije ću i to da odradim, i da jedem. Javim se kad bilo što odradim. A mene pola sata kasnije, napravila sam sebi kašicu, osamu, i pošto sam malo loše procenila vodu, skuvala sam sebi čajbane, tako da bit će sve super. Da, ne znam da su mi roditelji, ja sam mislila da su u garaži, ali nisu, tako da samo sam gajbi izgledala, tako da jej, to ja najviše volim kad sam sama kod kuće, znači ima to neku svoju garaži, ne znam, sve u redu dok nisam sama noću, kad sam sama noću gotovo, znači sad ne znam da li me strah da spavam sama, mislim nije, ali da sam sama u kući možda, ne znam, nemam pojma. Evo ovako, dragi ljudi, trenutno je 12.02. Ja sam sredila Notion, popila sam lekove i sredila sam sobu. Pričala sam malo i sa Nikolom i sad ću da krenem da učim. Jako se radujem sa ovom procesu i to je to. Imam još uvijek malo čaja pa ću to malo da popijem i onda da krenem da radim. E pa dragi ljudi, dobroveče, ne znam koliko je sati. 18 sati i 15 minuta, to je 6:15. Ja sam završila polovinu gradiva koje trebalo danas da kao lekcije da prođem. Ostalo mi je još pola, to ću sad odradim. Onda ću posle toga malo da odmarim pa ću da radim domaći i ne vidim šta mi je još ostalo od svega toga što da se odradim. Osim još da pogledam webinar, ali to ću ipak možda sutra da odradim. Ali lagano, vidjet ćemo, još uvijek nisam sigurna kako šta, tako da opušteno. I da, još jedna jako bitna stvar. Moj intervju koji sam radila s Andrejom Tomović, odnosno intervju koji sam ja dala, je izašao za Novosadsku žensku inicijativu. Ostavit ću vam dole link u popisu, pa pročitajte. Hvala, ćao! Dragi ljudi, dobroveče, trenutno je 14. novembar i trenutno je 22 minuta posle ponoći. Imam da kažem da se ja uspela da odradim jedan dobar deo stvari. Stvarno, zaista, i jako sam ponosna na sebe. Nisam stigla sve to odradim, nisam stigla da uradim domaći, ali dobro, jel te, i sutra se živi, tako da to je to, ja ću sad da vam kažem šta sam sve stigla da odradim. Znači, poslala sam onaj tekst, platila sam račune, sredila sam Notion, popila sam lekove u 11, popila sam lekove u 23, sredila sam sobu, sve lekcije sam izvukla sam celokupno gradivo.
ali to naravno, to je tek početak posla. I takođe počela sam da gledam webinar Jovane Rikalo. Što se tiče toga, morat ću da napravim kao onaj picture in picture, pa tako da gledam, zato što planiram sad malo da radim na Notionu, jer mislim da će me to malo i upustiti, a i onako želim da radim na tome, zato što kako se bude sedmica, dalje odmicala, ja sam neću imati vremena, tako da bolje sad, jel te? Imam da raspodelim beleške u smislu na celini i da pogledam kako će izgledati kolokvijum, da bih otprilike znala šta, kako, na koji način da spremim. Imam da odradim domaći iz italijanskog jedan i da sredim neke moje beleške sa tih predavanja. Onda moram za svaki predmet da dodam nešto u kvadratić, pošto to ću sada radim, ali ono otprilike, ili da kažem samo da nabrojim šta smo radili, ili šta moram da odradim, ili šta mi je prioritet te nedelje i tako to. Imam pregled kod doktorke u 12 sati, pa mi je to, jel te, obaveza da kažem. Moram da učim, to se podrazumeva, i da pričam sa nekim barem 10 minuta. Primetila sam mi razgovor, naročito sa najboljim drugom, s drugovima, u ovim periodima nekako puno odgovara i da mi je nekako lakše. Ja sam im počela sam bole oči i to je to, ja nemam više šta puno da dodam. Idemo da radim. A mi se čujemo ujutru, također popila sam posljednji antibiotik i jako sam stresna zbog toga. A sve bi sam donala dva after 8-a, to malo se zasladim da pojedem. Trudim se da što manje jedna slatkog, protiv par dana mi to uopšte ne ide, ali dobro šta sad. Da, također završila sam 6. sezonu serije Lud punje normalan danas, pošto u jednom trenutku mi je jako postalo doslovno, ne znam, tipa sad vremena sam samo stiskala copy paste i stvarno trenutno sam tela da puknem. Pustila sam sebi seriju i isto sam tako pustila da ide picture in picture, da ne moram baš da gledam i da budem prisutna, jer ono kao domaća serija pomogu da slušam, mislim ono u redu je. Nisam baš ni htjela da poludim od toga, tako sam to sebi malo pustila i onako i zabavilo mi je, bilo mi je okej i jako sam stresna na sebe zato što napredujem sa tom serijom. Imam još nekih, joj, ne znam koliko serija imam sezona, ali tipa, šta znam, 12 sezona ukupno imam, možda, ne znam, ali već, ne znam, već mi nekako nije onako, ali dobro šta sad. I evo da gledam, idem da radim, pa si mi čujemo onda ujutru kad ja nešto odradim. Ćao ljudi! Favoriti od juče do danas, pesma Zoe Nirvana, fiziološki rastvor u ovim malim plastičnim ampulama, jel te, Bactrim, antibiotik koji se moramo da pije, joj, jako sam srećna. Treći antibiotik ovog mjeseca, tako da, majke mi nazvat ću ovaj vlog Pijem lekove. Evo ovako, dragi prijatelji, sad je nedelja, negdje oko 2 sata, ja sam bila kod doktorke, dobila sam Bactrim, i da biste već, znači, strašno. Ništa, sad ću da malo se odmorim. Znala sam drugaricu pričamo, ali nije mi se javila, tako da ću sad malo da gledam neki YouTube video. Inače, ustala sam u 10 do 11, u pola 12 je trebalo da krenemo, tako da nisam imala baš mnogo vremena jutros. I onda se javim ti bilo šta. Navela sam bila alarm sa 9 i ustala sam ja u 9, stvarno jesam. Onda sad sam navela alarm za 9 i 15, ja sam ustala u 9, ugasila sam sve alarme. Bila sam budna 5-10 minuta i stvarno sam se vratila spavam. Također, ako čujete televizor u pozadini, stvarno nisam kriva. Prosto, ja živim s drugim ljudima, tako da to je to. Moram
da vidim još par nekih stvari. Sinoć sam uredila na Notionu odeljak za fakultet, sad neće mi se upali kompjuter. Aha, gasi se to. Moram sad malo da se odmorim, pa ću onda počnem da radim. Jako me umorio ovaj odlazak kod doktorke i sve to, i ne znam, znači potrebno mi je malo da legnem i da odmorim. Zdravo ljudi, trenutno je ponedeljak, trenutno nekih 15 do 4 i tako već nešto, ja idem da spavam, ja za 14 sati imam ispit. I ne znam ništa da kažem, bilo šta, osim da moram da učim. To si imam kolokvijum, nemam ispit. Ne znam šta sam rekao, gledam imam kolokvijum i moj mozak mi ne radi. On imam drugu prilu, pa zato lupam. U svakom slučaju, htio sam vam kažem da sam u jednom trenutku sam osjetila kako meni mozak ne radi, kako mi se spava. Zabrala sam se probiotik. I tako. U svakom slučaju, ne znam ništa da vam kažem. Što ne valim ruku s ovoga. Fuj. U svakom slučaju, to je to, ja sam morala sve im krijat, pošto sam izvukla neke stvari. Sad to mora se sredi, jel te? Moram sutra jako rano da ustanem. Pa za oko 6. Mislim da bi mi to tako bilo najbolje. Ali vidjet ću već šta ću to odradim. Mislim, ne znam, zato šta, ni od ovog antibiotika, znači nešto od sanjanjava i... Ne znam, nemam pojma šta mi je. Trenutno je 22. a trenutno je tipa pola jedan ujutro, tako nešto jeste. Što se tiče kolokvijuma, mislim da sam ga dobro odradila, ali vidjet ćemo. Nekako, shvatila sam da je u stvari gradivo jako zanimljivo, ali ja bukvalno ne znam šta se meni dogodilo proteklih nekoliko mjeseci. Dobro ljudi, trenutno je 31.12.2021. godine. Trenutno jedan ujutru ja ovo editujem i samo sam htjela da vam kažem da je ovo posljednji snimak koji ja imam iz ovog vloga. Naime, ja sam brisala neke kartice zbog nekih fotografija i ostalo i onda nisam mogla prosto da nađem ostale videe i jako mi je žao. Ne znam ništa se dogodilo tad, nemam pojma šta mi se dešava u proteklih nekoliko mjeseci, ali bukvalno kako snim neki video tako ili sadržaj za njega nestane, ili ja to slučajno obrišem, ili nemam pojma šta mu se dogodi. U svakom slučaju, htjela sam da vam kažem da je to sve što se tiče ovog videa i da vas danas najvjerojatnije očekuje još jedan video vezan za knjige koje sam kupila u prethodnom periodu. Tako da ja se nadam da će sve to izaći danas, ako ne onda sutra, zato što bih htjela da u novu godinu krenem sa novim sadržajem koji ne bi vukao neke konce iz stare godine, to jest iz ove godine, a jedini kao video koji bi vukao konce jeste da ja vama kažem koje sam knjige pročitala ove godine i dalje. I statistiku čitanja, tako da ja se nadam da bi to vam bilo zanimljivo i ako želite to da gledate napišite mi u komentarima. Ja sada idem, moram da editam ovo, imam još jedan video, a mi se vidimo u nekom narednom videu. Ja vam želim od srca puno sreće, uspeha, ljubavi, zdravlja, sve najbolje vama i vašima. Sve što možete zamislite, a i ono što ne možete, to tek onda još više da vam se ostvari. Tako da... to je to. Želim vam puno dobrih pročitanih knjiga naredne godine. Ne mora mnogo, ali samo da su dobre i da se vama sviđaju. Tako da, eto, to je to, dragi ljudi. Vidimo se naredne godine. Zdravo!